Pa, pre svega, htjela bih da čestitam ekipi Vrbasa na fair i korektnoj igri. Znali smo da svako prvo kolo je teško, dok se nove igračice uigraju, ali eto, ispoštovali smo dogovor iz slačionice, dobro odigrali odbranu, nijednog trenutka utakmica nije mogla da bude opuštena, ali eto, potrudili smo se da to na kraju ispadne, da damo naš maksimum i to je rezultat i pokazao. Čestitke ekipi Inđije na pobedi, zasluženoj, bili su bolji večer u svakom segmentu. Nama definitivno fali još treninga i dana da se uigramo i nadam se da ćemo već od sledećeg kola početi da skupljamo bodove. Pa dobro, ja isto da čestitam ekipi Vrbasa na fer i korektnoj igri, čestitam mojim devojkama na zasluženoj pobedi, mislim da smo odigrali jednu odličnu utakmicu u svim fazama igre, sem realizacije. Mislim da je nedopustivo da ovako jedne utakmice protiv jedne iskusne ekipe kakva je Vrbas, mislim da je Vrbas jedna od najiskusnijih ekipa ovde u ligi, mislim da smo sa kontrama iz pozicije krila promašili par 12-13 otvorenih šuteva, ali opet kažem, ne zameram, znam da je teško prvo kolo, verovatno malo i trema i gostujući teren, ali dobro, sve jedno, čestitke devojkama, opet kažem, mislim da smo se pitali mi sve, svih 60 minuta, dominirali tokom svih 60 minuta i nadam se da ćemo ovako nastaviti u sljedećem kolu i upisati nova dva boda. Ja bih čestitao Inđiji na pobedi, kao što je Vlado rekao da su stvarno svih 60 minuta diktirali tempo i odlična jedna mlada ekipa koja zna šta radi svih 60 minuta, fizički je odlično pripremljena. Ja sam znao da nas čeka težak meč i u ovom momentu da ćemo teško pobediti utakmicu, ovo što se ispostavilo na kraju, zato što stvarno smo napravili jako dobar tim, ali devojke su došle. Ove sa strane su došle iz Tunisa pre dve nedelje, devojka iz Brazila je došla pre 3-4 dana i imamo veliki problem u toj komunikaciji, ali vidi se na momente da imamo stvarno dobar kvalitet, samo je ta komunikacija trenutno problem. Sigurno da očekujem da radom jednim dobrim na treningu i s kolo kolo sigurno će mi biti bolji. Ja veliki rad nam predstoji, a ekipi Železničara stvarno još jednom čestitke, bili su odlični večeras. Bravo.